Prošlo je skoro mjesec dana od kako je jedna beba Branislava i Saše Brankovića preminula, a još uvijek je nepoznato koga Ministarstvo zdravlja krivi za to. Izveštaj spolne i unutrašnje kontrole Ministarstva zdravlja, kako je to saznao B92, dovodi do istog zaključka. Beba bi bila živa da je lekarka obavila carski rez veče pre zakazanog porođaja. Ali to nije sprečilo direktora GAK-a Dušana Stanevića, do javnosti tvrdi da su lekari učinili sve što su mogli. Doktor, možda je prirodno, kako god dođe neka vlast, hoće da smeni najboljeg ginekologa u Srbiji. Zašto? Ja imam jednu veliku manu. Ti si sad napomenuo tu manu, a to je da važim za najboljeg ginekologa, hirurga u Srbiji. To je neoprostivo? To je apsolutno neoprostivo. Ta mana je potpuno neoprostiva i nekoliko puta do sada u mom životu ja sam doživljavao i osjetio na svojoj koži teret te mane. Naime, ja sam ceo svoj život posvetio medicini, posvetio biljkama i posvetio životinjama, dakle posvetio prirodi. Apsolutno me politika nikada nije interesovala. Mada sam, moram da priznam, da sam bio član Saveza komunista i to po nagovoru svoga oca, koji je rekao, moraš da se učlaniš u partiju da ti ne bi komandovali gori od tebe. I onda sam ja nekako uspeo da se učlanim u partiju. Kad se partija raspala, ja se nijednom carstvu nisam priklonio i tako da sam do dana današnjeg ostao apolitičan. Zašto se politika tobom bavila? Nisi ti izmislio da si najbolji ginekolog u Beogradu? To su širili legendu o tebi zadovoljni ljudi kojima si porodio decu, a to su bili najugledniji Srbi. Ne samo najugledniji. Ja sam prilično benevolentan prema onima koji nisu mnogo ugledni. Naime, svi nosimo neke traume iz detinjstva i neke komplekse iz detinjstva. Ja sam na nesreći imao jednu babu po majci koja je rano se razbolela od neke teške bolesti koja se zove sklerodermija. Ta bolest je i dan danas neizlečiva. I ona kad je stanovala, živjela je zapravo u jednom selu pored Čačka i onda su ona i deda spremali se 7 dana da dođu do Beograda, onda su morali da sednu do Ćiru, Ćirom putuju celu noć do Beograda i onda se vraćaju u selo, a mi unuci, ja sam tada imao 10 godina, mi unuci čekamo da se ona vrati zdrava iz Beograda jer je za nas bio Beograd nedostižan, kao da je odlazila danas na Mayo kliniku. Međutim, ona se vrati nesrećnija nego što je odlazila jer je kazali su joj da tu nema leka i ko zna kako su joj još ovdje u Beogradu i dočekali. A onda sam se ja zarekao da kada, ako ja jednog dana postanem lekar, da ću biti predusletljiv upravo prema tom svetu koji nema nigde nikoga. I onda zaposlio sam se 77. u klinici Narodni front. Kad god bih video neku babu sa maramom ili neku ženu, takvih žena i baba više nema, ja bih joj prilazio, ona nije znala šta joj je snašla i ja bih joj završavao istog momenta sve ono zbog čega je ona došla. Tako da i dan danas sam isto takav. Nisi pravio razliku. Apsolutno. Da li su to najbogatiji, najugledniji, najmoćniji Srbi? Ja sam, evo, 6,5 godina sam direktor, za ovih 6,5 godina ja sam izračunao da sam operisao negde oko 5000 žena. Razno raznih profila i ekonomskog statusa. Kogod je došao kod mene, ja bih ga prihvatio. Iz ovih 6,5 godina ja sam pregledao 20.000 žena. I cela ova hajka, što se digla, malo mi smeta, ima tu i tamo nekih, tata kaže, nekih pohvala na moj rad, ali uglavnom je neka negativna konotacija. I upravo zbog te negativne konotacije ja želim da ispričam zbog čega se sve to i kako se sve to desilo. Ti retko možeš da izađeš u javnost. Uglavnom govore o tebi. Čak su ti zabranili da se braniš. Da, to je onako, mislim, nije da ja retko izlazim u javnost. Ja izlazim u javnost mnogo više nego što bi možda trebalo. Čak sam možda najeksponiraniji doktor u Srbiji, ne samo da sam najeksponiraniji ginekolog. Ima jedan događaj kad sam bio u Dragiši Mišović. To je, tada smo Raša Šćepanović i ja uradili prvu laparoskopsko vađenje materice u Srbiji. I neko je doneo taj instrument koji se zove ultrazvučni nož i ja taj nož kad sam video kod Raše, ja kažem, Rašo, ajde, mi ćemo sada, ja ću naći slučaj i mi ćemo uraditi prvi laparoskopsku histerektomiju, to se tako zove, to vađenje materice u Srbiji. I onda je Raša to prihvatio, ja sam našao neku ženu iz Srezojevaca tamo kod Gornjeg Milanovca. I mi smo to uradili i na jedan put kreću novinari sa svih strana. Nije bilo televizije i nije bilo novina koji nisu želeli o tome da pišu.
Čak smo mi učestvovali u TV Dnevniku i primila nas i ministarka Leposava Milićević tada i mi sad o tome pričamo. Raša kaže, ja sam zbunjen, ja sam uradio 2000 operacija žučne kese, niko nije teo o tome da piše, sad jednu matericu izvadismo, svi sa svih strana su se sjatili novinari. I ja tu pred ministarkom kažem, reko, Rašo, ja te potpuno razumem, ja sam porodio u tom momentu, reko, 20.000 žena, niko za mene nije znao. Prvi put kad sam porodio šimpanzu u zoološkom vrtu, svi su teli o meni da pišu. Te prema tome, ovo otprilike tako izgleda. Ti si uradio 2000 operacija, niko za tebe nije znao, sad te proslavila jedna materica. Je li to bila revolucija u medicini? Nije bila revolucija u medicini, ali je bio jedan početak nekog rada u ginekologiji. Ja sam odmah napisao jedan rad u vezi sa tim ultrazvučnim nožem. Te godine se taj ultrazvučni nož pojavio i onda je objavljena u Americi jedan udžbenik, Telindeova ginekološka hirurgija, i u toj ginekološkoj hirurgiji objave taj rad koji sam ja objavio u Srpskom arhivu. Ja kad sam otvorio tu hirurgiju i kad sam vidio da oni citiraju mene u toj knjizi, ja sam bio ponosan na sebe, jer je taj, verovatno ko je pisao taj deo poglavlja u tom udžbeniku, tražio da mu izvade sve radove koji su se te godine objavili u bilo kom časopisu u svetu. I pošto sam ja taj rad objavio u Srpskom arhivu, na jedan put se i Srpski arhiv zajedno sa mnom našao u Telindeovoj ginekološkoj hirurgiji. To je najbolji ginekološki udžbenik na svetu. Ti si jedini naš lekar koji je ušao u američke udžbenike. Tako je, jedini, i to makar sa tim, i to zajedno sa Srpskim arhivom, na što sam ponosan. Dakle, ja sam taj rad mogao da objavim u bilo kom časopisu. Druge, moj, kako da kažem, moj neki patriotizam iskazujem na taj način što objavljene radove isključivo u Srpskom arhivu, te neke značajne radi. Svi me kritikuju zbog toga zašto neki rad koji neko moje viđenje hirurgije ginekološke objavljujem u nekom drugom časopisu, ne objavljujem u nekom drugom časopisu, nego u Srpskom arhivu. Pre jedno dve godine ja sam sam smislio način kako da se spase materica koja neće da se stegne. Materica je jedan organ koji posle porođaja treba da se stegne i na taj način se zaustavi krvarenje posle porođaja. Međutim, može da se desi da se ona ne stegne. I mi tada govorimo o atoniji, znači materica je bez tonusa i neće da se stegne i tada žena opasno krvari i postoje nekakve procedure koje treba da se urade da bi se ona stegla. Međutim, i ukoliko i te procedure zakažu, onda ta materica mora da se izvadi. I sad zamislite, to je tragedija, žena rodi jedno dete i na jedan put ostaje bez materice. Onda sam ja smislio način kako da se šavovima ta materica armira, da ona se ne rasteže, da bude stegnuta i da ostane tako skvrčena dok sama ne dobije posle nekoliko dana taj impuls za stezanje i na taj način se spase. Ja sam to objavio u Srpskom arhivu i posle 6 meseci taj rad je toliko citiran u ostalim svetskim časopisima da je proglašen za, obično posle 6 meseci u tim medicinskim časopisima proglase takozvani top 10 radova koji su najcitiraniji radovi u svetu, i taj moj rad je proglašen za prvi od tih 10 radova koji su najcitiraniji u svetu, među ostalim svetskim časopisima. Svi su me citirali i da to tako treba od sada raditi i tako treba šiti matericu i tako dalje. Ako su Srbi u nečemu svetski, to su svetski kao lekari. Pa ja lično mislim tako. Da ako postoji neki reprezent Srbije u svetu, to su lekari. Zato su toliko i na udaru. Verovatno. Ovo što se desilo u klinici Narodni front, ja moram da objasnim ovako, što kažem ja, ex katedra. Jer ovo je za mene sad katedra i ja želim da objasnim narodu i vašoj publici zbog čega se to sve desilo. Na prvom mestu moram da se izvinim porodici koje se to desilo, koja je vrlo dostojanstveno i časno sve ovo podnosila što se ovih dana dešavalo. Naime, tu tragediju koju je ta porodica doživjela, meni se dopalo kako su oni ni reč nisu rekli, nego ćute sve vreme dok se diže velika buka oko svega ovoga što se dešava. Naime, ta pacijentkinja, ja ju čak neću pomenuti ni ime, da je ne bih traumirao, došla je kod nas na kliniku zbog toga što je imala neke probleme sa bubrezima. Naravno, pred kraj trudnoće
da bi publika znala o čemu se radi, trudnoća traje 40 nedelja. Ona je došla negde mesec dana pre termin porođaja, to je negde 36. nedelja. I doktori su na klinici počeli sa ispitivanjem i sa predlaganjem kako tu trudnoću treba završiti. Naime, ona je nosila blizance, i to jednojajne blizance. Da bi publika mora da zna šta to znači jednojajne blizance. Iz svakoga meseca iz jajnika izađe jedna jajna ćelija. I ona putuje kroz nešto što mi zovemo jajovod do materice. I naravno u tom jajovodu je sreće, ja volim često studentima da kažem, laka konjica koja se predstavlja kao spermatozoidi. I sad jajna ćelija koja putuje, ona je okružena tim spermatozoidima i u jednom momentu ona sad bira koga će od tih iz lake konjice da uzme u svoju postelju, bira ovog hoću, ovog neću, samo njoj znano na koji način ona to odabire, jednog i oplodi se. U tom momentu kad se oplodi, ona počinje da se deli i stvara se nešto što mi zovemo embrion. Od momenta oplođene do trećeg meseca, to se zove embrion, a od trećeg meseca do porođaja to se zove fetus. Dakle, sada počinje taj proces koji mi zovemo embriogeneza, stvaranje tog embriona. Međutim, u toj embriogenezi ona može iznenada da se podeli na potpuno dve iste ćelije. I svaka od njih da novi embrion. U ovom slučaju, ako se to desi prvoga dana, onda se razviju potpuno dva embriona koji su potpuno odvojeni jedan od drugoga. Ako se to desi trećega dana, ta podela, onda se razvijaju dva embriona koji imaju zajedničku posteljicu. Ako se desi petoga dana, onda ta dva embriona imaju zajedničku kesu, ali u kojoj se razvijaju. Dakle, imaju zajedničku posteljicu i u jednoj kesi se zajedno razvijaju. I ako se desi posle sedam dana, onda se razvijaju takozvani sijamski ili srasli blizanci. Naravno, ako se desi posle deset dana, onda se razvijaju raznorazne neke nakaze sa dve glave ili sa četiri noge i tako dalje. Ja sam ovo morao da ispričam da bi publika shvatila o čemu se radi. U ovom slučaju se radi o jednojajnim blizancima koji imaju zajedničku posteljicu. To stanje može da se dijagnostikuje negde do drugog meseca trudnoće. Posle drugog meseca više ne može da se dijagnostikuje. Doktori u Narodnog fronta nisu mogli to da dijagnostikuju, ali su imali neke nalaze da je to možda, da su to možda blizanci sa dve različite posteljice. Što bi odgovaralo i kod dvojajnih blizanaca. Dakle, ako dve ćelije krenu iz jajnika, onda se one oplode i nastaju takozvani dvojajni blizanci. U tom slučaju, kada imaju zajedničku posteljicu, one imaju zajedničke krvne sudove u toj posteljici. I onda se mora se pratiti njihov razvoj. I obično je jedan blizanac veći od drugog. I takvi blizanci se nazivaju diskordantni blizanci. U ovom slučaju su blizanci bili takvi da su bili takozvani konkordantni blizanci. Oni su bili potpuno identični. Što je bolja varijanta nego da su različite težine. I tako je bilo sve do te 36. nedelje. Onda u 36. nedelji je urađeno sve da se proceni da li oni mogu da izdrže do tog, ajde da kažemo, inkriminisanog ponedeljka kada se sve to desilo, odnosno 29. jula. To se procenjivalo u petak. I u petak je donešena odluka da je sa blizancima sve u redu, da su oni potpuno jednaki, da normalno napreduju i da neće ništa nepredviđeno da se desi do ponedeljka. Kada su blizanci takvi da imaju tu jednu zajedničku posteljicu, onda postoji jedna preporuka da se ta trudnoća završi do kraja 37. nedelje. A ako su identični blizanci, onda može čak i da se završi do kraja 38. nedelje. Jer iznenadna pred kraj trudnoće, zbog tih zajedničkih krvnih sudova, može jedan blizanac da iskrvari u drugoga. I obično je u problemu ovaj veći koji primi više krvi i on iznenadna umre. Pošto su bili jednaki i pošto se to sve desilo tako kako se desilo, sačekan je ponedeljak i u ponedeljak ujutro je urađen carski rez i na jedan put vade jedno mrtvo dete, jedno jedva što je živo. U prvi mah se nama svima učinilo da je došlo do te takozvane interfetalne transfuzije, da je jedan blizanac iskrvario u drugoga, što se teško može videti na tim našim aparatima kojima to gledamo.
Spoljna stručna kontrola koju su obavili profesori Kliničkog centra Vojvodine i Kliničkog centra Srbije utvrdila je da bi beba koja je mrtvorođena 29. jula u Gaku mogla biti živa da je carski rez izvršen dan ranije. Oba su ploda do 28. jula 2013. u 7 sati još bila u dobroj kondiciji, te je završavanje trudnoće u roku toga dana moglo rezultovati u rađanju dece slabije kondicije, ali ipak živih, navodi se u ovom izveštaju. Stručna komisija poziva se u izveštaju na obdukcioni nalaz broj 1525 od 7.8.2013. u kojem se navodi da je plod umro zbog nedostatka kiseonika. Kako je potvrđeno da je plod umro od hipoksije, odnosno nedostatka kiseonika, jasno je da su CTG zapisi od 28. jula 2013. morali pobuditi sumnju na ugroženost ploda. Ordinirajući lekar, doktorka Zagorka Milovanović, morala je, ako već nije prepoznala nastupajuću hipoksiju ploda na osnovu CTG zapisa, insistirati na ponavljanju i razjašnjenju istog, jer su oba zapisa toga dana bila daleko od idealnog, utvrdio je spoljni stručni nadzor. Direktor Narodnog fronta Dušan Stanović prvobitno je rekao da su u ovom slučaju lekari pogrešili jer su morali prepoznati problem, da bi nekoliko dana kasnije demantovao sam sebe, tvrdeći da ništa nije nagoveštavalo da može doći do smrti bebe. Tog prvog dana ili drugog dana, se svime sve jedno, pojavljuje se jedna izjava moja u novinama, odnosno u svim medijima, koju ja nikada nisam dao. Dakle, ja nikada nisam rekao da su doktori krivi zato što se to desilo. I stalno sad manipulišu, to je izmislio Tanjug, to je Tanjugova ujdurma, neka oni vide zbog čega su to uradili, zna se ko je direktor Tanjuga, neka on sad ispita zbog čega. I čija čega je žena. I čija je žena, tako je. I zbog čega je to tako napravljeno da ja dam prvoga dana tu izjavu. Nikada ni jedan direktor i ni jedan neki načelnik odeljenja nije izjavu dao pre obdukcije ploda. Dakle, pre obdukcije deteta. Nema razloga da i ja dam, i ja sam 35 godina u tom poslu, prošao sam sve što se može proći u akušerstvu, tako da tu izjavu apsolutno nisam dao da su doktori krivi za to što se desilo. I upravo zbog toga sam sutradan pozvao RTS, pozvao televiziju, da kažem da su doktori sve uradili što je trebalo da se uradi, da je verovatno nastupila ta interfetalna transfuzija i da su zbog toga blizanci uginuli. I da moramo da sačekamo obdukciju. Naravno da je posle, da sam ja promenio izjavu i tako dalje, tako dalje. Ja sad više nisam imao načina da se branim i ovo je jedan od načina kako to želim da kažem. Dakle, apsolutno nisam rekao tu izjavu, niti sam rekao dve izjave, nego ova druga izjava je moja. Ni tu drugu ne bih rekao da nije bilo izmišljotine ove prve izjave. E sada, sačekali smo obdukciju i na jedan put na obdukciji kažu nije bilo interfetalne transfuzije. Tek je tada nastupio problem. Onda sam ja morao da se pretvorim u Hercula Poirota i da razgovaram sa svim ljudima, sa doktorima koji su prvo sa kojima sam i razgovarao. Razgovarao sam sa ženom koja se porodila i koja mi je rekla, meni lično, da nikada nije tražila od doktorke Zage Milovanović, ja sad moram njeno ime da pominjem, da joj radi u nedelju veče carski rez. Dakle, i ona mi se žena tog momenta izvinila i rekla, doktore, ovo što se piše po novinama nema nikakve veze sa nama. Dakle, ja sam je decidirano pitao, da li ste vi tražili od doktorke da vam uradi carski rez? Kaže, to nije tačno. I doktorka Zaga Milovanović ju je pregledala u nedelju veče, ona se žalila na neke bolove u želucu, dala je da se ti bolovi smire i ti bolovi su se smirili i žena je celu noć spavala. Dakle, apsolutno da ne padne ljaga na doktorku Zagu Milovanović da ona na zahtev žene nije htjela da uradi carski rez, kad tog zahteva nije ni bilo. Međutim, ono što je sada nama nastupio problem, to je to dete od nečega moralo da umre. Dakle, nije moglo da umre na nervnoj bazi. I onda smo počeli da istražujemo. Ja sam razgovarao sa ljudima koji su radili obdukciju. Ja sam razgovarao sa doktorima koji su lečili ovog drugog blizanca. Ja sam razgovarao sa svim lekarima koji su učestvovali u lečenju ove žene i na kraju krajeva ja sam proveo 5 sati na informativnom razgovoru u policiji. I razgovarao sa inspektorima policije o ovom slučaju. Ja sam posljednji otišao u policiju, svi lekari su pozivani na informativni razgovor u policiju povodom ovog slučaja i na kraju me je inspektorka pitala da li ja imam uopšte predstavu o tome
zbog čega je to dete umrlo? Ja kažem, verujte da nemam pojma. Meni, lično, najviše ovo liči na neku infekciju. Sada, posle 15 dana, ja da dokazujem infekciju, to je onako đavolja stvar. Tog momenta ona meni pokazuje izjavu lekara koji su lečili ovog drugog blizanca, koji je posle pola sata prebačen na institut za novorođenu, za neonatologiju, odnosno za prevremeno rođenu decu, gde su mu oni istog momenta uzeli krv za analizu i u toj krvi izolovali bakteriju koja se zove Staphylococcus species. Dakle, i te doktorke koje su lečile to dete, u policiji su dale izjavu da je ta infekcija kod tog deteta nastala u trudnoći. Ja kažem, jeste vi to pokazivali ovim mojim doktorima koji su dolazi, kaže, vi ste prvi rekli da je u pitanju infekcija. Šta zna inspektor policije, šta je infekcija i tako dalje. Dakle, bila je neka izjava tvoja u novinama da se radi o sepsi. To, kada vam nađu bakteriju u krvi, to je sepsa. Dakle, to nije ništa drugo nego sepsa. E sad su se pojavili ljudi koji ne znaju ni jednu činjenicu, kao što je Višeslav Hadžitanović, kao što su konsultanti na B92 i počeli da pljuju mene, kako sam ja mogao da kažem da je sepsa, kada je to dete posle 5 dana ili 4 dana primanja odgovarajućeg antibiotika izgubila se bakterija iz deteta. Pa mislim, naravno da se izgubila ako je primala antibiotike. Ta bakterija je veoma opasna. Ona je bila osetljiva samo na 3 antibiotika, od kojih su jedan vankomicin i hloramfenikol. Dakle, vama to ništa ne znači, ali nama znači da su to najjači antibiotici koje trenutno danas medicina posjeduje. I ja se plašim da ne bude još takvih slučajeva u budućnosti. Ja moram da razmišljam na sljedeći način, a to je kako prepoznati sepsu u trudnoći kod deteta kada vam ništa na to ne ukazuje. Dakle, ovaj slučaj će biti predmet medicinske rasprave i predmet brojnih analiza da kada se to tako ponovo pojavi, kada se to ponovo desi, da možemo da prepoznamo to, da na vreme prekinemo tu trudnoću, da na vreme uradimo carski rez, tek tada ovo dete neće umreti uzalud. Znate, ako na svim prosekturama i u svim obdukcionim salama na zidu piše morti vive docent, dakle, mrtvi uče žive. Mi moramo iz ovog slučaja da izvučemo neki nauk. Tu niko nije pogrešio. Tu je samo jednostavno zatajilo medicinsko znanje. Mi nemamo dovoljno znanja da prepoznamo infekciju u toku trudnoće kod deteta. Mi imamo neke stvari koje radimo da preveniramo, a to je da uzmemo bris iz grlića materice, iz vagine, od žene i tako dalje. A sve to je bilo negativno u ovom slučaju. Nikome nije jasno kako se to desilo. I zbog toga s pravom spoljašnji stručni nadzor kaže ovaj slučaj ne mogu oni da reše. To su dva ginekologa koji ne mogu da sad kažu mi sad znamo zbog čega se to desilo ili mi ne znamo zbog čega, ili ne slažemo se sa mojim mišljenjem. Mi samo tražimo da vidimo da li je to moguće da se uključe mikrobiolozi, da se uključe pedijatri, da se uključe epidemiolozi i da se uključe patolozi. Na obdukciji, obdukcija je napravila nekoliko propusta. Prvo, nije uzet bakteriološki nalaz za vreme obdukcije. Drugo, nije dat nalaz za slezine, jer je slezina nešto što bi trebalo da bude uvećano u sepsi. I rečeno je da je dete umrlo zbog hipoksije. Svako umire od hipoksije. To kao da su napisali, umro je zato što mu stalo srce. Dakle, na kraju svi umru zato što mu stalo srce. Ali nije pronađen razlog hipoksije. I kada sam ja u policiji raščlanio i objašnjavao, ja moram da se ponašam kao profesor medicinskog fakulteta, da objašnjavam narodu da shvati zbog čega se nešto dešava. Ja sam u policiji rekao, hipoksija može da nastane od strane žene, može da nastane od strane posteljice, može da nastane od strane pupčanika i može da nastane od strane samog deteta. Dakle, majka je bila potpuno zdrava, srce, pluća, da snabdeva plod sa kiseonikom. Posteljica je jedna velika membrana. Ta membrana je prečnika 14 kvadratnih metara. I kroz tu membranu plod vrši razmenu kiseonika i hranjivih materija sa majkom. Vremenom, u toku trudnoće,
na tu posteljicu se taloži kalcijum i stvaraju se neke kalcijumove naslage. Toga nije bilo. Dakle, posteljica je obdukcijom dokazana da je potpuno bila u redu. I ona nije razlog hipoksije. Pupčanik je također bio u redu i on nije razlog hipoksije, znači da je samo plod razlog hipoksije, a plod može da doživi hipoksiju ukoliko ima sepsu. I to neku takozvanu subakutnu hipoksiju, gde je on intoksiciran sa toksinima koje luče razne bakterije i nije u stanju da koristi kiseonik koji mu u dovoljnoj količini dolazi. Ali novine, televizije, političari, oni su i tebi i lekarima iz Narodnog fronta već presudili. Zašto? Pa, zašto oni znaju ono što najbolji lekari još nisu u stanju da utvrde? Znate šta, ja imam jednu moju teoriju, jednu moju, da tako kažemo, nesreću. Kad god dođe nova vlast, kad god, oni prvo žele da dokažu svoju snagu i svoju silu na taj način što će mene sklone. I do sada je to bilo nekoliko puta. Dakle, i prošlog puta, kada sam ja trebao da budem izabran za direktora klinike, došao je DS na vlast i odmah su želeli mene da sklone direktor kliničkog centra, odmah kao da se ja sklonim i tako dalje. I kako je to tad izvedeno? To je tako izvedeno što je upravni odbor doneo odluku, odnosno došao sa političkim mišljenjem da ja treba da budem sklonjen. A onda je me spaso, ja ovom prilikom moram da mu se zahvalim, spasao me Mlađan Dinkić, koji je rekao, ja ukoliko njega sklonite, ja rušim vladu. I onda su se oni su stavili prst na čelo i zadržali su me na mjestu direktora. Jesu li ti tad napravili aferu? Pa nisu napravili aferu, ali je bilo vrlo ružno što je upravni odbor toga dana kada je zasedao, upravni odbor klinike, došao sa političkim mišljenjem da treba neko drugi da bude direktor klinike, a onda su odložili taj sastanak za sutra. Jesu imali nekog boljeg ginekologa od tebe? Pa ne znam da li su imali boljeg, nisu imali boljeg, ali su imali verovatno nekog bližeg. Ja sam poznat po tome da ne dozvoljavam da medicina služi dnevnoj politici. Dakle, medicina ima samo da služi medicini i da to bude na dobrobit našeg naroda, a nikako da služi dnevnoj politici. To sa tim ne mogu da se složim po cenu, mogu odmah da me smene, mogu odmah da me sklone, nema nikak. I ova frka, i ova cela halabuka oko ovoga digla se upravo zbog toga da nađu načina kako da me sklone. A šta im smetaš ti? Pa, ja sam rekao šta je moja mana. Moja mana je zato što mnogo radim, mnogo sam posvećen poslu i to moram da priznam da moji pacijenti dobijaju vrhunsku uslugu od mene i od klinike Narodni front, čak vrhunskiju nego u nekim zemljama zapadne Evrope. I to verovatno nekome smeta. Narodni front je jedna od poslednjih preostalih važnih institucija u Srbiji. Narodni front je najvažnija institucija u Srbiji. Dakle, tu se rađaju Srbi. Tako je. Mi smo najveće porodilište, imamo najveći broj porođaja godišnje i imamo najveći broj ginekoloških operacija godišnje. Dakle, ni jedna ustanova ne može da se pohvali sa tolikim brojem porođaja i sa tolikim brojem operacija. Niko od ginekoloških pacijenata ne ide u inostranstvo na lečenje. Niko. Čak iz inostranstva dolaze u Narodni front da se leče i da se operišu. Zahvaljujući tim operacijama promjene pola dolaze i Amerikanci. Dolaze i Japanci, dolaze i Nemci, dolaze i Englezi. Jer smo taj tim koji radi operacije promjene pola je čuven u svetu. Te prema tome, to je jedna ustanova koja služi za primjer i ovoj zemlji i ovom narodu. Od poznatih ličnosti, jedino Lepa Brena se porodila van Beograda, van Narodnog fronta, jer je htjela da joj deca budu Amerikanci. Naravno, imaju američko državljanstvo. Vi da ste napravili slobodnu američku teritoriju Narodnog fronta i da se tu rađaju Amerikanci, svi bi išli iz inostranstva tu da se porađaju. Vidite, to je dobar predlog da Amerikanci naprave jednu enklavu u Narodnog fronta. Slobodna teritorija, deo ambasade. Da. Ima još jedan zanimljiv slučaj. 1998. godine u Dragiši Mišović je
su za nepunih 15-20 dana umrle dve žene na porođaju. I tadašnji direktor Raša Šćepanović, koji je i sada direktor Dragiše Mišović, traži hitan prijem u Ministarstvu zdravlja da se dovede neko ko će da sad nadzire tovu situaciju, on više ne može kao hirurg da kontroliše šta se radi u porodilištu. I mene zove tadašnja ministarka zdravlja Leposava Milićević i kaže, slušaj Duško, ti bi trebao da ideš gore da budeš upravnik u Dragiši Mišović, koliko god dana hoćeš, ako hoćeš mjesec dana. Ja kažem, slušajte ministarka, ja ću da idem da budem gore godinu dana. Međutim, dva mjeseca posle toga, iako se moja katedra, ja sam tada bio asistent na medicinskom fakultetu, katedra se složila da ja mogu da idem gore, i posle podne dolazim da držim vežbe studentima u Narodnog fronta. Posle dva mjeseca ja dobijam pismo od Radivoja Grbića, tadašnjeg dekana medicinskog fakulteta, gde se on pita ko je mene poslao gore, i ja radim u ustanovi koja nije nastavna baza medicinskog fakulteta i dovodi se u pitanje moj radni odnos na medicinskom fakultetu. Ja to pismo dan dana držim u mojoj kancelariji uramljeno. Ja kažem, da li je moguće da dekan medicinskog fakulteta mu apsolutno nije stalo do toga šta žene umiru na porođaju? Kad je to glavni pokazatelj nekog zdravstvenog stanja u jednoj zemlji, kolika je smrtnost majke u porođaju? I naravno, tog momenta počinje moja noćna mora, da se meni preti da ću biti isteran sa medicinskog fakulteta i tako dalje i tako dalje, i da to dolazi sa najvišeg državnog vrha i sve. I ja, kako da kažem, ja poznavajući neke ljude u DB-u, odem kod mog jednog vrlog prijatelja i kažem, moraš me primiti, radi se o meni. On kaže, čekaj prvo malo da se ja informišem šta je i kako je. I ko ti radi o glavi. I on, ja dođem kod njega, ti ga znaš, ja njegovo ime neću da pominjem, da ostane tajna. On je u penziji već i tako dalje, on će sigurno gledati ovu emisiju i bit će mu milo što mu nisam. A inače je bio u rangu Jovice Stanišića. Znači, taj nivo je bio vrh sam DB-a. I ja dođem ujutru kod njega i on kaže meni, slušaj Dule, da ti kažem nešto. Vi imate neku ginekološku nedelju. Ja kažem da. Ta ginekološka nedelja, to je najznačajnija manifestacija ginekologa Srbije i ona se stalno održava u junu mesecu u Beogradu. Kaže, jeste, kaže, i vi ste izdali neki zbornik radova, rekao, jeste, izdali smo zbornik radova, a ti si, kaže, generalni sekretar, ja sam generalni sekretar ginekologa Srbije u to vreme bio, i kaže, u počasni odbor ste stavili Zorana Đinđića. To je bilo 97. Ja kažem, rekao, slušaj, za malo da kažem njegovo ime, slušaj, rekao, Zoran Đinđić je u tom momentu bio gradonačelnik. I po defaultu, što bi rekli ovi mlađi, mi smo uvek u počasni odbor za ginekološku nedelju stavljali gradonačelnika. I svi ginekolozi, to ima neka, kako da kažem, upravni odbor ginekološke sekcije, je pitao ko je gradonačelnik, kaže Zoran Đinđić, stavite ga u počasni odbor, i tako je se Zoran Đinđić, ni kriv ni dužan, našao u počasnom odboru. Jeste, kaže, ali niste trebali to. Sad je, kaže, napisano jedno pismo, i napisano je pismo koje je predato direktno Miri Marković, da si ti prvi Đinđićev čovjek u gradu. Ja kažem, slušaj, ja ne znam odakle vetar duva, ali to apsolutno, ja koji sam potpuno apolitičan i potpuno nema veze nikakve, ja ne znam šta da radim. Tog momenta mi on kaže, slušaj Dule, ti kaže nešto, ti si ga najebo, a mi ti ne možemo pomoći. Ja kažem, ja bih mogao da kontaktiram Marka Miloševića. On kaže, to bi ti bilo ponajbolje. Tog momenta ja odem u jednu privatnu ordinaciju, koja se zove Avicena, i sa mojom drugaricom Mirom, koja je vlasnica te Avicene, gde je dolazila Markova tadašnja devojka Milica Gajić, i koju sam i ja poznavao, i mi zovnemo Milicu Gajić i ispričamo joj sve šta se dešava. Milica Gajić istog momenta ode kod Mire Marković i kaže joj za problem. Mira Marković zovne Leposavu Milićević i pita, ko je taj Duško Stanojević? Leposava Milićević kaže, to je čovjek koga smo mi poslali gore da spašava što se spasti može, a neko hoće da mu slomi kičmu, ja nemam pojma. Kaže, molim vas, taj čovjek da se vrati u Narodni front isto onako kao što je iz njega izašao. Tog momenta više me niko nije dirao.
Dakle, dok demokrate opet nisu došli na vlast i zaboravili su da si stradao zbog Zorana Đinđića i oni su htjeli da te smene. Tako je, tako je. Ja ni kriv, ni dužan. Jedan put sam stradao od Zorana, poslije sam stradao od ljudi. Od Đinđićevih ljudi. Od Đinđićevih ljudi koji nisu znali da sam ja prvi njegov čovjek u gradu. A od kojih dana stradaš? Sad je situacija, ja pretpostavljam da ljudi koji sada, koji sam ja otvoreno rekao da neću da dozvolim da medicina služi dnevnoj politici. Sada je situacija mnogo bolja po mene, jer se ja sada ne sekiram. Pre 15 godina sam se ja mnogo sekirao, pa sam dobio visok pritisak i tako da. Sad mi je potpuno sve jedno. Ja imam još 2 godine do penzije. Ako hoće da me zadrže na ovom mjestu, hoće. Ako neće, pa ne, ako ja ne treba da uradim... Ako imaju bolje... Ako imaju, ne samo ako imaju bolje. Ja sam jučer razgovarao s jednim mojim drugom koji je isto profesor na medicinskom fakultetu koji mi je rekao, slušaj Duško, ako ova vlast ne želi da ti uradiš tih 100 operacija godišnje koje samo možeš ti da uradiš, pa nemoj ni da ih radiš. Ja kažem, u pravu si potpuno. Dakle, kada jedna operacija treba da se uradi u inostranstvu, transplantacije ili ne znam nije čega, digne se tolika prašina. A ovdje treba da se uradi 100 operacija, imaju čoveka koji će to da im uradi onako bez roptanja, bez ičega, bez ikakve materijalne nadoknade i oni hoće da ga sklone. Pa nek me sklone, vrlo važno. To, uopšte mi to... Šta te najviše zabolilo u ovoj hajci koja se vodi danima protiv tebe? Znate šta, najviše me zabolilo to što ja imam, otprilike sam operisao, ja sam izračunao, sam operisao jedno 30.000 žena. Da je 10% žena diglo glas, to znači 3.000 žena, meni bi bilo milo. Ovako pojedinačno ljudi pričaju nešto, pišu i tako dalje, pa onda kad se oni jave na tim društvenim mrežama, onda svi oni koji negativno pišu o meni, a koji meni ne poznaju, navale na toga što je rekao nešto pozitivno i tako dalje, tako da se i tom čoveku smuči život i tako. Tebe najviše napade oni koji te ne poznaju. Tako je. Dakle, recimo mene napada Višeslav Hadžitanović koji me nikada u životu nije video, koji ništa ne zna o ovom slučaju, a od njegovih izjava, koji ne zna ni šta je to ginekologija, a od njegovih izjava ne može se živi. Dakle, B92, ja sam tamo u B92, ajde da kažemo, i vlasniku i urednicima i svima bio uvek na usluzi, da ne kažem operisao i porodio sve familije i sve članove familije. Ja ne znam koji im je đavo. Ja ne znam zbog čega se ovo radi, verovatno im je neko rekao sad ga udrite, sad mu tražite rupu u oklopu i onda negde gde je slabo tačka. Konačno da ga smenimo. Konačno da ga smenimo, da više išće... Da Srbija odahne. Da Srbija odahne. I da se preda beloj kuzi, bela kuga da pobedi u Srbiji konačno. Tako je, tako da... Ja moram da kažem da sam razgovarao i sa ministarkom Slavicom Đukić, koja... potpuno deli moje mišljenje. Inspekcija Ministarstva zdravlja je našla nekakve propuste u radu klinike i u radu tog odeljenja gdje je ta žena ležala, ali takve propuste bi našla u bilo kojoj bolnici bilo kog grada u Srbiji. Dakle, recimo jedan od propusta je da su oni napisali zaključak o carskom rezu, a nisu taj zaključak napisali na latinskom jeziku. Dakle, to nema nikakve veze sa strukom. Dakle, ništa stručno nije pogrešeno, sem tih nekakvih administrativnih stvari koje mada, znate kako, ja sam poznavao nekog Franju Hercoga iz Čačka. To je bio najugledniji pedijatar i kad si ti bio dete i kad sam ja bio dete. I onda je bila jedna nesreća, desila se jedna nesreća železnička u Makedoniji, a onda je on rekao, ta nesreća se desila zbog toga što skretinčar u Topčideru nije imao zakopčano dugme na košulji. Dakle, ne funkcioniše sve kako treba u ovoj zemlji, ali već kad smo kod tog čoveka, kod Franje Hercoga, moram da kažem da je on nešto slično doživeo kao ja danas. Naime, 50. godina, odnosno 51. godine, jer i ovo je, da se razumemo, i ovo što se dešava sa mnom je Skojevska priča.
Skojevska priča je bila i 50. godina. Franja Herzog bio asistent na dečjoj klinici u Tiršovoj ulici. I kada su partizani završili medicinu, hteli su da smene direktorku Tiršove, koja se zvala Smilja Kostić. Smilja Kostić je bila majka Vokija Kostića, a žena Aleksandra Kostića, našeg čuvenog profesora i seksologa. I u to vreme je Franja Herzog bio njen asistent. Franja Herzog je bio Jevrejin, bio je prvoborac, bio je član partije i završio je u Auschwitzu. Dakle, imao je sve te političke prerogative da bude Isidor Papo srpske pedijatrije. Kada su počeli partijski sastanci da se smeni Smilja Kostić, on je ustao i rekao, ja samo mogu da kažem da Smilja Kostić prva na kliniku dolazi, a posljednja sa klinike odlazi. To je bilo dovoljno da i on mora da napusti kliniku. On je otišao u Čačak i iz Čačka je postao najznačajniji pedijatar u Srbiji. Dakle, ja sam se sa takvim ljudima u životu družio i oni su mi bili idoli i oni su mi bili uzor. Ja ne mogu da budem mi uzor bude neko drugi. Dakle, struka i medicina se mora braniti iz svakog šanca. Da li politika stoji iza hajke protiv tebe? Pa mislim da ne stoji. Mislim da stoje neki ljudi koji su vrlo bliski, tim političarima, a koji su zadužili te političare da im budu, da im ljube skute, da budu uz njih i da oni odlučuju u ime, ne znam čega, da zdravstvo u Srbiji krene ovim ili onim pravcem. Tebe u medijima tretiraju otprilike kao tajkune ili ove biznismene sklone padu, sklone hapšenjima. I sad ja kad pročitam u šta sve piše, recimo B92 kaže prva vest je 200 ljudi ubijeno bojnim otrovom, druga vest Dušan Stanović promenio mišljenje, a treća vest novi ministar financija. Dakle, meni to bude smešno. Dakle, to je neozbiljno od strane urednika koji lansiraju te vesti. Dakle, oni moramo njih pitati ko njih tera. Ko pretenduje na tvoje mesto? U suštini ima više pretendenata i ja nemam ništa ni protiv koga od tih pretendenata. Mesto direktora klinike, ginekološke klinike, je posebno mesto. Kao što je recimo mesto igumana Studeničkog u arhijererskom sinodu posebno mesto, tako isto i u zdravstvu mesto direktora klinike uvek je bilo posebno mesto. A na mesto direktora bilo koje druge klinike možete da stavite bilo kog drugog lekara koji ne mora da ima to neko veliko silno znanje. Ali direktor ginekološke klinike mora da bude kadar stići i uteći i na strašnom mestu postojati. Otprilike ti si kao ministar za nove Srbe kojih je sve manje. Da. Ne, ja sam tu na usluzi da svakog momenta uletim u priču ukoliko neka žena umire ili ukoliko se nešto dešava nepredviđeno, kada ekipa koja dežura ne može sama ili samostalno da reši slučaj. I nema minuta u 24 sata da nisam pozvan i da nisam dolazio i da nisam vadio kestenje iz vatre i spašavao što se spasti može. Dakle, to je nekako uvek bilo tako. Od kako sam ja na klinici, tada je bio neki profesor Mladenović i svi direktori klinike su bili takvi. Dakle, direktor klinike se bira tako da može da spase nečiji život. Kad sam ja postao direktor, zvao me profesor Dragomir Mladenović koji je bio i moj učitelj i koji me primio, koji za dva meseca puni 94 godine. I rekao mi je, slušaj Duško, najvažnija stvar je porodilište, operaciona sala i dečji boks u toj klinici. Ako neka žena na sterilitetu ne može da ostane u drugom stanju, to je onda problem samo te žene. Ali ako žena umre u porođaju, onda je to državni problem. I zato moraš da budeš spreman i uvek da budeš na usluzi i uvek kad treba da te zovu za 15 minuta da budeš na klinici, da spase što se spasti može. I to se tako i dešava. Dakle, danas ja čitam kako, ne znam, dežurne ekipe su ovake, kako su onake i tako dalje. Dežurne ekipe se prave tako da jedan
glavni dežurni bude kadar da reši maksimalno što se može rešiti. I onda postoje drugi specijalisti koji stasavaju, koji imaju manje godina, koji mogu da reše neke lakše slučaje i tako dalje. Ne može se naučiti za 4 godine neko da reši sve iz ginekologije. Traje specijalizacija 4 godine. I za te 4 godine taj ko završi specijalizaciju, to ne znači da on može da reši sve u ginekologiji. To neke vrlo teške slučajeve rešavaju najiskusniji. Ja sam danas jedan od najiskusnijih, jer ima još 2 godine do penzije, jedan od najiskusnijih ginekologa u Srbiji. I naravno da se očekuje od mene da rešim najteže slučajeve i da budem uvek na usluzi kada se ti najteži slučajevi dešavaju. Najteži slučajevi? Najteži slučajevi, recimo, da žena toliko krvari za vreme porođaja da umire, da se nešto dešava nepredviđeno kada može, što kaže Lav Tolstoj, žena je najbliža smrti kada rađa novi život, dakle za vreme trudnoće i za vreme porođaja. I to je i dan danas. Kad si se našao u bezizgodnoj situaciji? Koliko puta? Da nisam mogao da rešim slučaj. U bezizgodnosti našao sam se 1 put. Ali ta situacija se nekako rešila sama od sebe. Dakle, mislio sam, toliko je ta neka, znate, obično su kardiohirurzi ti koji poberu sav aplauz publike, jer oni rešavaju problem srca, pa ne znam, neurohirurzi rešavaju problem mozga. Ginekolozi imaju tu neku malu karlicu u kojoj nemaju vitalne organe, dakle, materica nije vitalni organ od koga zavisi život, ali se nalazi splet krvnih sudova koji izuzetno može da krvari da odnese život. Dakle, mala karlica je toliko prokrvljena da ukoliko čovek nije spretan i ukoliko nije priseban i ukoliko nije familijaran sa tom hirurgijom u maloj karlici, to može da nekoga skupo košta i da ga košta glave. I ja sam bio 1 put u prilici da nisam mogao da zaustavim krvarenje i onda sam se setio jednog štosa koji sam čuo od profesora Bervara, da je on isto tako bio u maloj karlici, počelo je da krvari negde iz one krsne kosti gde vi ne možete ničim da zaustavite krvarenje, i on je uzeo rajsnadle. I rajsnadle je ubo u krsnu kost da zaustavi krvarenje. To je meni bilo onako fascinantno. Neverovatna ideja. Neverovatna ideja. I onda, znate, dobar hirurg koji zna više trikova, on je bolji hirurg. Dakle, vi morate da učite ne samo od ginekologa, nego morate se družiti sa hirurzima i sa hirurzima različitih specijalnosti, da od njih pokupite i pokradete raznorazne trikove i da od njih mnogo naučite kako biste primenili to u vašoj hirurgiji. Ja sam imao sreću da, tako kažem, da se družim sa 2 vrhunska hirurga. Jedan je pokojni profesor Sava Perović, o kome ne želim mnogo da pričam, ili za njega treba samo ovakve 2 emisije da se priča. Akademik Sava Perović. Akademik, on je svetski ekspert za promenu pola. Ne samo za promenu pola, nego uopšte za genitalnu hirurgiju. A drugi je profesor Zoran Krivokapić, koji je toliko dobar hirurg da kad god gledate kad on operiša, ja sam imao prilike više puta da ga posmatram, to je kao da gledate jednu dobru pozorišnu predstavu na Broadwayu. On toliko lepo i toliko elegantno operiše da tu nemate šta da oduzmete i nemate šta da dodate. I lično mislim da je, što se tiče hirurgije, on trenutno broj 1 u Srbiji. Što se tiče hirurgije kojom se on bavi, naravno da postoje i bolji lekari od njega, po mom mišljenju. Ne postoje bolji hirurzi, ali bolji lekari. I ja ovom prilikom moram da pomenem da je za mene, dakle, ja sam ovde da hvalim medicinu. Za mene je najbolji lekar u Srbiji dr. Buca Pavlović, koji je na infektivnoj klinici. A da žene ne budu uskraćene, da je najbolja doktorka u Srbiji doktorka Rada Ješić. Ona je na internoj klinici A, hepatolog, bavi se jetrom. Dakle, njih dvoje su za mene, da tako kažem, medicinski par u Srbiji koji predstavljaju vrh same srpske medicine.
Srpska medicina je na udaru samo u Srbiji. Naši lekari su simbol znanja, ugleda, kad se zaposle u Nemačkoj, u Švajcarskoj, u Americi. Svuda oni šire mit srpskih lekara. Ovde često se političari lako obračunaju sa srpskim lekarima. Pa ovde lekari uglavnom služe za nekako potkusurivanje. Meni su odmah rekli da je to letnja šema, ovo što se dešava sa frontom i sa mnom, da je to letnja šema, da novinari nemaju da pišu o sportu, da novinari nemaju da pišu, nije još bila započeta rekonstrukcija vlade, nema, ništa se ne dešava i sad ajde udri po lekarima. Dakle, to je onako, meni je jedan degutantan stav, zato što lekari odrade ogroman posao za jako male pare. Dakle, lekari, po mom mišljenju, nemaju odgovarajuće plate. Kod nas je medicina socijalna kategorija, dakle, nije ekonomska kategorija. Vi morate da primite, odnosno, takva je koncepcija zdravstva, da se svi pacijenti moraju primiti i da ne sme da bude socijalnih razlika između pacijenata. I ja se do duše tako i ponašam. Ja ne pravim nikakvu razliku među pacijentima, tako da u tom nekom smislu sam za ovakav sistem koji vlada Srbije. Lekari su simbol uređenih, civilizovanih zemalja, to je jedna od najuglednijih profesija, a da su često u Srbiji gurnuti na marginu i po platama, i po ugledu, i to je tako dok nekom ne bude trebala pomoć. Onda lekari skoče u njihovim očima. Lekari su bili na neki način na udaru i ja sam to osjetio na svojoj koži, na udaru tog nekog zapadnog sveta, lekari u Srbiji. Recimo, kad god sam za vreme kad su nam trebale vize, kada su bile one nesrećne sankcije, kada su trebale vize, ja se sećam, odlazio sam u Norvešku na nekakve kongrese tamo i sad Norvežani koji su bili onako blagonakloni prema nama i benevolentni prema nama, ja odem u Norvešku ambasadu i kažem, evo, dobio sam papire, pozivaju me na kongres u vašu zemlju i taj kongres traje 3 dana, oni mi daju vizu na 4 dana. A pritom mi traže radnu knjižicu, traže mi laboratorijske nalaze moje, pa mi traže... Šta se boje? Da se ne ostaneš tamo? Ne znam šta rade, ali traže mi broj spermatozoida, pa da li su svi pokretni, pa ja moram ovako štampanog materijala da odnesem kod njih da bi mi oni dali vizu. A onda jednoga dana se desilo sasvim slučajno da sam otkrio da kao navijač jednog fudbalskog kluba mogu da idem u inostranstvo koliko god hoću i da mi ne treba ništa od papira da bi dobio vizu. Schengen, 6 meseci multiple entry. I onda se desilo da sam ja otišao sa tim fudbalskim klubom na jednu utakmicu i da u Rim i dok čekamo onako da počne fudbalska utakmica, na jedan put na južnu tribinu ulazi jedna bulumenta opkoljena sa 3 kordona karabinjera. Ja prvo što sam pitao, čekajte, rekao, ovi ljudi su svi dobili vize. Znači, radije su primali navijače nego doktore. Dakle, doktorima je bio zabranjen pristup, a ja kao navijač mogu da uđem, da idem u neku zemlju koliko god hoćeš, da radim šta god hoće i tako dalje. I nije čudo šta su sve navijači radili po Evropi i kako su nas predstavljali. Ipak su nas bolje predstavljali naši doktori, bolje nego i političari, bolje nego navijači. Znači, najbolji ambasadori srpskog znanja, srpske pameti, ipak su bili naši lekari. Ja moram da priznam da sam jedan put baš u toj Norveškoj prisustvovao jednom kongresu gde smo Miroslav Đorđević, moj prijatelj sa kojim radim te operacije promene pola, prikazali naš način kako mi operišemo pacijente kod promene pola. A onda je jedan Amerikanac iz Arizone koji je slušao to naše predavanje, koji je sve to radio laparoskopski, na početku predavanja rekao, znate, do dana današnjeg sam mislio da ja, ovo što ja radim, da je to vrh u medicini, sad vidim da beogradski tim je vrh u medicini. Znate, kad to Amerikanac prizna na jednom svjetskom kongresu u sred Norveške, onda je to velika pohvala za srpsku medicinu. Koje je priznanje najveće koje ste dobili?
Pa ja nisam dobio neko nisam dobio nikad nikakav orden, nikakvo priznanje. Ja to ni ne tražim, niti sam to. To je više ide po ključu, po nekom predlaganju i tako dalje. To je politika. Kad god su me predlagali, ja sam rekao nemojte, to mene ne interesuje, tako da nemam ni jedno, sem nekih diploma koje deli ginekološka sekcija, ja nemam ni jedno priznanje. Ali sam dobio jedno, kada sam se vratio iz Dragiše Mišović, dobio sam jedno priznanje na koje sam veoma ponosan. A to je, ja sam gore bio upravni godinu dana i gore sam napravio čudo. Nikada Dragiša Mišović nije imala više od, recimo, 1200-300 porođaja. Te godine kad sam ja bio gore, Dragiša Mišović imala 3100 porođaja. U isto vreme ginekološka, ali imaju samo dva porođajna kreveta, u isto vreme ginekološka klinika Narodni front, iz koje sam ja izašao, koja ima 10 porođajnih kreveta, imala je 5000 porođaja. Dakle, skoro smo se izjednačili gore Dragiša Mišović sa Narodnim frontom. I kada sam odlazio iz Dragiše Mišović, onda su te medicinske sestre, instrumentari i tako dalje, poklonili mi jedan instrument koji se zove u žargonu, mi taj instrument zovemo kraljica. Dakle, to je jedan instrument koji se prihvataju, ta meka tkiva, to je jedan mali instrument koji je slučajno dobijen raspara, nisu mogli nigde. I onda su oni tu kraljicu uramili u jednu čestitku i napisali: poštovanom doktoru Dušanu Staneviću poklanjamo ovu kraljicu, kralju operacione sale poklanjamo ovu kraljicu koja ovde bez njega više nema smisla. I to mi je najlepši orden koji sam dobio u životu. Naravno, laboranti, instrumentarke kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. Svaka nova godina u Srbiji već decenima počinje scenom iz porodilišta, gde predsednici, premijeri dođu i slikaju se sa prvom bebom koja je rođena u toj godini. Koliko puta si prisustvovao takvim događajima? Takvim događajima sam prisustvovao dok sam... Ja sad više ne dežuram, retko kada dežuram kao direktor, dok nisam bio direktor dežurao sam, ali jedno dva, tri puta su dolazili kod mene, ali poslednji put je dolazio premijer Dačić sad za novu godinu i ja kao direktor sam ga lično dočekao. Obično, kada se to tako, kada se čeka nova godina i kada treba da, kada se najavi neki političar da će dođe, jedne godine je dolazio predsjednik Tadić, baš tada sam ja bio dežurni i sačekao ga. To je slučajno bilo. To je slučajno bilo i tako dalje. Onda je dolazio Dragan Đilas kao gradonačelnik i ove godine je dolazio je premijer Dačić. I ja sam kao direktor rekao da ću ja lično da ga sačekam. I obično kada se to tako, kada najavi se neki političar da će da dođe, onda dežurna ekipa spremi ženu koju će da porodi baš neposledno u ponoći ili neposledno posle ponoći. Ja uvek kažem, molim vas, sve žene porodite posle ponoći, nemojte ih porađati pre ponoći 31. da bi deca bila godinu dana mlađa. Jer ako neko... Ako se rodi 31. M je 31. M je godinu dana stariji. Ovako... I rekao, sve koje porađate, porađajte posle ponoći, da bi bili godinu dana mlađi. I rekao, ako imate neki carski rez, planirajte da ga uradite neposredno u ponoć i onda će, doći će neko, doći će novinari, doći će da se slikaju i tako dalje. Tako da... Kako izgledaju te situacije za novu godinu s političarima? Dežurna ekipa obično porodi i čeka, oni se obično najave. Oni sad imaju više mesta koje obilaze. Recimo u dva sata dolaze u porodilište, pozdrave se sa tom ženom koja se porodila, poklone je neki mali poklon, neki dukat ili šta ja znam, nešto za uspomenu, da imaju i naravno neki novac, tako da ta deca imaju za uspomenu na taj dan kad su se porodila, ih je obilazio taj političar i da su dobili obično neki dukat ili neki srebrnjak od tih ljudi koji posete porodilište. Ko će Srbiju da izleči od bele kuge? Da li političari, da li sami Srbi ili ginekolozi? Pa na to pitanje teško može da se da odgovor. Na to pitanje ja imam neku svoju teoriju da treba oporezovati one koji nemaju decu. I svi će reći, našto B92, da doktora treba smeniti što pre jer je rasista, jer je
čovjek koji ne poštuje ljudska prava. Da, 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 to je ovaj... znate, najvažnija je stvar da nekoga izdržavate. Ima jedna priča o jednom jevrejinu koji je došao u New York da studira i došao je kod drugog jevrejina i ovaj mu je dao stan. I onda mu je, posle, kad je završio studije, ovaj pitao, kaže, šta sam ja dužan? A on kaže, vi niste ništa dužni, vi primate dvojicu na izdržavanje. Dakle, ukoliko želimo da opstanemo, onda moramo nekog da izdržavamo. Moramo da imamo to, na prvom mjestu da izdržavamo sopstvenu decu. Ja lično imam troje dece, ja imam i unučiće već i tako dalje, ali ovaj, lično mislim da bez obzira na to postoji mogućnost uvek da dobijete neko dete i da ga izdržavate. Ali Srbija je u nevoljama već decenijama i ljudi najčešće nisu u stanju ni sami sebe da izdržavaju, a kamoli decu, i Srbija se u tom začaranom krugu sve više kruni i ne samo da gubi teritoriju, nego gubi i narod. E sad, na to pitanje ja ne mogu da dam odgovor. Ja nisam ni kompetentan, a jedino mogu da kažem za sebe. Ja sam sve učinio za Srbiju da napravim troje dece i lično mislim što se mene tiče da je dosta. Ali ovaj... Koliko si porodio Srba? Pa ja sam jedan put ovako izračunao negde između 30 i 40 hiljada. Da, znači, sam ja lično prisustvovao. Znači, pomogao si da dođu na svet. Tako je. Tako je. Kako se ponašaju političari prema tebi? Kad dovedu ženu da im se porode? Svi se ponašaju, ne samo političari, svi se ponašaju vrlo korektno. I ja lično mislim da oni nemaju ništa protiv mene. Da su oni, kako da kažem, ja među političarima, velikim političarima, imam čak i prijatelje sa kojima mogu da razgovaram, da ih pozovem. I tako da ja ne želim u ovom sad slučaju nikoga da pokrećem, da sad ja nešto pokrećem, da nekoga zovem, da vučem za rukav, da kažem, e, razgovarajte, ne interesuje. Ja sam to već rekao u ovoj emisiji. Ako se osjećaš malo da si ostavljen na cedilu? Ne osjećam se. Ja sam na neki način, kako da kažem, ja sam i ministarki rekao, kad sam bio kod nje, rekao, slušajte, vi ste iz Kragujevca, vi ćete razumjeti ovu moju rečenicu, pucajte, ja i sad držim čas. Dakle, ja sam moje mlade lekare učio da moraju da budu na usluzi pacijentima. Ja sam im govorio, niko ne sme da bude vraćen sa kućnog praga, sa praga klinike Narodni front. Ako nemate mesta na klinici, otvorite moju kancelariju i tu stavite pacijenta. Dakle, niko ne sme da se osjeti ugroženim da nema mesta na klinici. Uvek mora da bude mesta na klinici. I sad, naravno, oni, kad se sve ovo dešava, oni kažu, e, šefe, vidite, vi ste rekli ovo, pa ste rekli ovo, pa morate da ne sme niko da bude vraćen, pa mora da bude na usluzi. A sad nam se smeju oni koji ništa ne rade. Dakle, postoje lekari koji, nažalost, ništa... Među profesorima univerziteta postoje ljudi koji mesecima, koji nedeljama, koji danima ne pregledaju ni jednog pacijenta. Oni su okačili neke diplome, šetkaju se i to je sve. Važnije im je da idu da prate političare nego da idu u operacionu salu. Pa ne prate oni ni političare. Više zavisi od poznanstva s političarima sudbina nekog lekara nego od rezultata njegovog rada u operacionim salama, u ordinacijama. To je donekle tačno. Dakle, nema vrednovanja u zdravstvu, ne postoji vrednovanje ničijeg rada. Vi možete se ubijete od posla, da padnete u nesvest od posla. Niko to neće znati da ceni. Neko ko ne radi ništa je u javnosti prikazan... U Srbiji, odkad postoji, kažu, dva loša, ubiše Miloša. Svaki najbolji lekar, svaki najbolji stručnjak može u Srbiji preko noći da se nađe na stubu srama. Tako je. Kao što se ti našao.
To je tačno. To je, ja sam, pa je onda ispalo kako ja vređam novinare. Ja sam samo novinarima, oni svi mi kažu, nemoj da se svađaš sa novinarima. Pa novinari će te, ne znam šta će ti raditi. Rastrgnuti, razapeti na krs. Ja, naročito sam, da tako kažem, po znacima navoda, vređao novinare Kurira. Novinari Kurira su napisali da sam ja njih vređao. Uopšte nisu napisali šta si vređao. Novinarka me jedna zvala i kaže, šta ćete uraditi sa doktorkom Zagom Milovanović? Ja kažem, doktorku Zagu Milovanović ćemo suspendovati, pa ćemo onda nabiti na kolac, pa ćemo onda na kolcu streljati, ali joj nećemo vezivati oči da gleda u streljački vod, kako bi svi verni čitaoci Kurira bili zadovoljni. Ona se skandalizovala. Ja isto sam skandalizovan da postoji neko ko može da čita. Ko jedva čeka da svane, da ode do kioska da kupi. Tamo samo može da se pročitaju najstrašnije stvari što se dešavaju u narodu. I te stvari vrlo često su izmišljene, jer masa stvari je sa mnom vidim da je izmišljena. Ja sam čak pre jedno 3 godine, nije to sad da ja ratujem sa novinarima, ja sam pre 3 godine imao jedan sukob sa jednom novinarkom koja je došla jedna žena iz Titela u Beograd i šetkala se tako u 8. mesecu trudnoće i onda je zakasnila na autobus i rekla mužu, slušaj, kaže, ti idi u park da prespavaš, a ja idem negde u porodilište, u ginekološku bolnicu, tamo će da me prime kao hitan slučaj i ja ću tamo da prespavam, pa ćemo sutra da se vratimo. I onda ona u jedno porodilište neće da je prime, zato što je nije hitan slučaj, nije u porođaju, ona je strani zavod, dakle morala bi da ima uput otud iz Titela i tako dalje. I na kraju završi kod nas u Narodnog fronta, gde dežurni lekar pregleda je, uzme sve podatke i kaže, gospođo, vi niste u porođaju, mi vas ne možemo da primimo zato što nemate uput, te prema tome izvolite, vratite se odakle ste došli. I napiše kako je ona bila u porođaju, kako mi nismo hteli da je primimo, kako ovo, kako ono, i sve nakiti i tako dalje. Sutra dan mene zove inspekcija Ministarstva zdravlja i kaže šta je to bilo, žena bila u porođaju i tako dalje. Ja kažem, čekajte da vidim o čemu se radi, zovnem tog doktora, kaže ne, nije bila u porođaju i ja sam je vratio, rekao, potpuno si u pravu, potpuno si lepo postupio. Ta žena se nije porodila do sutra dan. I sad meni iz inspektorata Ministarstva zdravlja kaže, javit će me se ovi i da vi njima odgovorite, tako rekao, kad se jave, ja sa njim uopšte ne razgovaram. Kaže, pa ne, ipak nešto recite, rekao, dobro, reći ću. Nije prošlo 5 minuta, javlja se ta novinarka. Znate, juče je bila jedna žena u porođaju, pa vi niste hteli da je primite i tako da je rekao, nije tačno. Pa šta ja da napišem? Napišite, rekao direktor, nije tačno, kraj citata. Kaže ona meni, i sad pošto nikako da izvuče rečenicu, kaže, a šta je tačno? Ja kažem, tačno je to da ste vi glupi kao, i kažem kako je glupa, i rekao, svi oni ljudi koji su malo obrazovani treba da znaju da postoji srednjovekovna izreka koja kaže trudnicu u porođaju ne sme i ne može sunce 2 puta da ogreje. Dakle, ako je započeo porođaj u jednom danu, u tom danu se mora i završiti. Ta juče nije bila u porođaju jer do jutra bi se porodila da je bila. Sve koje su juče bile u porođaju do jutra su se porodile. I rekao, vi ste jedno smeće od novina, ja sa vam više neću da razgovaram, ispustim slušalicu. Sutra dan napiše ona da sam ja rekao da su oni smeće od novina, ali nije napisali da sam rekao da je ona glupa kao. Već sljedećeg dana, to je bila subota, na drugoj strani jedan veliki članak o meni, kako sam ja ovakav, kako sam ja ubio Slavka Ćuruviju, kako sam ja protiv slobodnog novinarstva, kako sam ja rasista, jer ta je bila neka ciganka ja namjerno kažem da su ljudi cigani, jer imam svoje posebno, zašto ne govorim Romi? Lično mislim da je to neka podvala. Ja sad to ovako ja javno kažem, nemam ništa protiv, ja imam silne prijatelje među ciganima i nemam ništa protiv, i oni sami sebe zovu ciganima, tako da mogu sada kaži da sam ja ne znam ni ja šta, ali ajde kažemo da je bila Romkinja iz Titela, da sam ja rasista, da sam nacionalista, da sam ovo, da sam ono, i da
od sada nemoj slučajno da se desi da ja ne razgovaram kako treba sa novinarima. Ja to da kad sam prošao, ja sam mislio da znam ko je ubio Slavka Ćuruviju i ovi moji prijatelji. A kakve ti imaš veze sa ubistvom Slavka Ćuruvije? Pa ja ne znam, to je nešto nađeno, neka veza između mene i ubistva Slavka Ćuruvije. Kakva je to? Nemam pojma. Nemam pojma. Dakle, ta moja izjava što sam ja rekao da je neko glup, verovatno ih je, ne znam da li je neko rekao i tako dalje. Eto, to je. Zbog čega su oni našli tu vezu? Doktore, ti uopšte nisi politički korektan. Ti glupim ljudima govoriš da su glupi. Pa to je neoprostivo. Pa, ja, verovatno, da sam politički korektan i da sam u nekoj stranci, ja bih, verovatno... Ti bi glupima govorio da su pametni. Tako je, da su glupi, da su pametni, a pametni bi ima govorio da su još pametniji nego što jesu. A kako nisi uspeo tokom ovih decenija da, da se izbirikam. Da. da se naučim pameti. Pa nisam, to je. Ja što na um, to na drum. To mi svi moji prijatelji za... Mnogo, kaže, kukurićeš pre vremena, onda mi je moj otac govorio stalno da nije u pravu onaj ko je pre vremena u pravu i da je, on me naučio jednoj mudrosti, a to je kada su bili nekakvi izbori 1991. godine, on je još bio živ, ja ga pitam, tata, ko će na ovim izborima da pobedi? A on kaže, kogod da pobedi, za 5 godina neće biti na vlasti. To se prevario, Sloba je ostao... Sloba je ostao 10 godina, ali to su bili neregularni uslovi, bio je rat, bile su sankcije i onda... Tvoj otac je bio viceguverner Narodne banke, bankar. Tako je. On je bio zamjenik guvernera Narodne banke Jugoslavije. On je jedan čovjek koji je, ja sam mu to i na grobu rekao kad je umirao, da je on uspeo da od jednog siromašnog seoskog dečaka napravi ogroman profesionalni uspeh. Dakle, oni, moj otac je iz jedne siromašne seoske porodice iz Pranjana, to imanje na kome se on rodio delilo se nekoliko puta. On je imao brata, pa je njegov otac imao brata, pa je otac njegovog oca imao brata i... Tako i da ništa na kraju nije ostao. Tako da uvek se to imanje delilo na dva brata, i onda je na kraju on ostao i kao mlađi, da se to još što je ostalo, ta crkavica od imanja ne bi delila, on je morao da se školuje. I krenuo je u školu, u Pranjane, to je selo jedno u opštini Gornji Milanovac, pa je krenuo i u Gornjem Milanovcu i pričao mi je te neke svoje dogodovštine. On je peške išao za vreme rata u gimnaziju u Gornjem Milanovcu. Od Pranjana, ti znaš, od Pranjana do Gornjeg Milanovca ima 35 kilometara. Škola je radila ponedeljkom i četvrtkom. Oni u ponedeljak ujutru krenu u 3 sata, pa su u 7 sati u Gornjem Milanovcu, peške sve. I onda posle podne se vraćaju u Pranjane, tako da je on išao u tu više razde osnovne škole, što se tada zvala gimnazija u Gornjem Milanovcu. Stanovao je kod ljudi koje ti poznaješ, kod tvoje školske drugarice, kod Tatovića, tu je u toj kući stanovao. I onda je završio učiteljsku školu u Titovom Užicu. I iz Titovog Užica na polugođu su odlični đaci 48. 49. godine odlazili na službu ili nije bilo učitelja, tako da su on i moja majka otišli u Ivanjicu i ja sam se rodio u Ivanjici po potrebi službe. Dakle, selo u kome sam se rodio zove se, nećeš verovati, Opaljenik. Verovatno, znači, zato si ostao opaljen celog života. Kakve savete ti je otac za život dao? Pa, nije on verovao, on je bio vrlo ponosan na mene. I čak mi je onako, proganja me jedan savet njegov koji je govorio, kaže, ti ćeš biti odličan lekar, vidim ja, kaže, šta će od tebe biti, ali kaže, jednog dana će ti čak ponuditi da budeš direktor klinike, ali ti nemoj prihvatiti, nije to dobro za tebe. Zbog čega nije bilo dobro za mene, to će mi ostati tajna, jer je moj otac je umro 93. godine zbog posljedica Černobila, tako da tu tajnu nisam uspio nikada da saznam. On je jedno vreme bio i predsjednik opštine Gornji Milanovac. Iz Milanovca smo se preselili u Beograd. On je ovde postao, jedno vreme bio zamenik direktora Beobanke, pa zamenik guvernera Narodne banke Srbije i na kraju je bio zamenik guvernera Narodne banke Jugoslavije sve do 1986. godine. Tada je penzionisan zato što je u to vreme je
bio zakon takav da ukoliko imaš 65 godina života ili 40 godina radnog staža, ako ispunjavaš jedan uslov, moraš da ideš u penziju. Pošto je bila savezna država, on je u jednom momentu meni rekao, Slovenci se spremaju da rasture Jugoslaviju. Kaže, ja to ne mogu da gledam. I Slovenci kad su to čuli, oni su ga i penzionisali. On je otišao u penziju sa 59 godina života i 42 godine radnog staža, jer je rano počeo da radi. On je bio i šef pregovaračke misije sa Međunarodnim monetarnim fondom i akonto te misije je vršio pregovore sa Međunarodnim monetarnim fondom upravo i tada. I tad smo bili dužničko ropstvo. Tada je zanimljivo da sam sreo posle toga jednog momka koji je završio ekonomiju u Bostonu. I on mi je rekao da najbolje pregovore da uče u Bostonu na ekonomiji, da najbolje pregovore koje je ikada jedna država vršila sa Međunarodnim monetarnim fondom, vršila je Jugoslavija od 82. do 86. godine. I to je meni bila takva satisfakcija, zato što je upravo u tom vremenu moj otac bio šef te pregovaračke misije. Ja sećam tih perioda vremena kada su dolazile te misije. Ja sam tada bio, živjeli smo nekako zajedno, družili smo se i tako dalje. I onda je on šta ti je otac rekao? Jel postoji gora tragedija nego biti u dužničkom ropstvu? Ne postoji. Dakle, najgora tragedija i nešto najgore to je zadužiti se kod Međunarodnog monetarnog fonda. Otprilike mi je govorio da ti oni stalno drže vodu dovde. Ne daju ti da potoneš, ali ti ne daju da izađeš. Stalno moraš da, otprilike voda ti je u ustima, ali ti moraš da dišeš kroz nos. Znači, stalno ti drže vodu tu negde do nosa da možeš da dišeš, ali ti ne daju da udahneš na usta. Otprilike takav je i naslov čuvene knjige Lawrence Liss, koja je napisala Titovu biografiju i odnos Amerike prema Titu, a naslov je Kako smo Tita učili da pliva. Znači, ili kako smo Tita održavali na površini vode, ali ništa više. Tako otprilike. Da, i danas. Mada moram sad kad si pomenuo Tita, da sad kad me pljuju novinari pa me zovu da me pitaju nešto, šta mislite ovo što su rekli, ja kažem, što je više kleveta i laži, Tito nam je miliji i draži. Tako da i ovako odgovorim u nekom svom stilu. Družio se sa mnogim političarima. Ti si kao politički nekorektan čovjek, svašta im govori. Privat. Pa nisam, ne, to nije tačno. Ja se sa svima družim i sa svima sam korektan. Ja moram da priznam da sam postavljen na mesto direktora za vreme vlade Vojislava Koštunice. Sa njim imam vrlo korektan odnos. On je Milanovčanin naš. On je tamo Milanovčanin, on je čak iz Koštunića, to je selo do sela. On je čak me zvao, ja sam snimio jednu emisiju Na skriveno te vodi mesto i on je gledao tu emisiju i zvao me da mi kaže da je gledao emisiju i da mu se emisija jako dopala i tako dalje. Dakle, sa njim imam vrlo korektne odnose i kako da kažem, onda jer te on postavio po zemljačkoj osnovi ili po medicinskoj? Ne, po medicinskoj osnovi je postavio. Onda imam vrlo, vrlo korektne odnose sam imao i sa predsjednikom Tadićem. Dakle, mi se znamo iz vremena kada je on dolazio, kada je bio vrlo blizak prijatelj sa Vukom Bojovićem i kada je svaki dan dolazio u Zoološki vrt. I onda kad sam jedan put u prijateljskom razgovoru rekao kako se mi znamo iz Zoološkog vrta, onda su ovi svi oko njega, ova svita, su razdrugačili oči kao znaš, šta Borisa si rekao, iz kakav Zoološki vrt, kakvi bakrači. Meni to onako sam se prekrstio i levo, rekao, ljudi, vi niste normalni. Znam ja Borisa Tadića, on je dolazio tamo, svaki dan je bio kod Vuka i pričali smo i tako dalje. Zašto te Boris Tadić nije smenio kad te je postavio Koštunica? Pa pokušali su da me smene. Mislim da to on nije imao ni pojma o čemu se radi. Recimo, jedan put sam telefonom razgovarao sa Tomom Nikolićem, predsjednikom, koji u to vreme još nije bio. Trebao sam nešto da on me dobio telefonom, jer Bog zna kako. Ja sam rekao, da li je to čuveni Toma Nikolić? On kaže, doktore, ni vi ni malo niste manje čuveni od mene. Ja kažem, to mi je drago ako vi tako stvarno mislite. Tako da, on me je
pozvao na svoju inauguraciju u palatu predsjednika tamo. Tako da, dakle, sa svima sam ja u vrlo korektnim odnosima. I nisam ja ni čovjek koji nekom može da zameri i tako dalje. Niti može u ovoj situaciji nekome nešto da se zameri. Da ti nije omakla neka teška reč, ti ne vodiš računa šta govoriš, šta ne, vređao ne. Si novinare. Možda si ne, uvredio sam. Nekog političara čim je počela ovakva hajka? Ne, nikoga. Niko sigurno to... Samo vređaš toliko, samo novinare. Toliko lud nisam. A doktore, zašto samo vređaš ove, što ne vređaš ove političar? Ne, pa nisam ja. Svi ljudi koji rade svoj posao korektno i ja sam čak izuzetan prijatelj sa Veljom Ilićem. Moram i to da napomenem, on je naš tamo zemljak Čačanin. Velja vrlo često dođe kod mene u kancelariju, ispričamo se, imamo neke zajedničke priče, životne i tako dalje. Tako da sa Draganom Markovićem Palmom sam u izuzetno dobrim odnosima. Dakle, i on šalje neke pacijente od iz Jagodine. Čak smo trebali da napravimo jedan projekat da Jagodina bude prvi grad koji će se osloboditi karcinoma grlića materice. I onda smo to nešto u nekim pregovorima zatajili, ja nisam imao vremena i tako dalje. Dakle, vrlo korektne odnose imam sa svim tim, da tako kažem, vodećim političarima u Srbiji. Najveće zvezde Srbije su imale poverenje da se porode u klinici Narodnog fronta. Nisu tražile neke svetske klinike, deca najmoćnijih ljudi Srbije rođena su u Narodnog fronta. Kako se osjeća u tim situacijama? Dakle, klinika Narodni front je vodeća po tom pitanju i meni je onako malo neprijatno da o tome pričam, da su te, ja čak neću pomenuti ni jedno ime. Pomenit ću ja, u Narodnom fronta se porodila i Ceca i žene svih političara i Legina žena i žena komandanta Saja, vojske, generalštaba, sve žene su se porodile u Narodnom frontu. Tako da je to mesto gde je, da tako kažemo, prestižno mesto za porođaj. Bada je to glupo što sam rekao. Jesi ti bojao Arkana kad se porađao Ceca u Narodnom? Ne. Ja lično sam imao vrlo, kako da kažem, površne kontakte sa Arkanom. Arkan je imao neki splav na Savi dole, pored Čede Dede. Splav Čede Dede je bila moja baza, da također ja sam tu dolazio preko dana da se kupam, imao sam neki čamac u kome sam veslao i Arkan je često dolazio kod Čede Dede i tu smo onako pričali i družili se i sprijateljili se. A onda se desilo slučajno da sam jedan put na Kopaoniku skijajući se niz neku padinu, na jedan put vidim Arkana sa neka svoja dva telohranitelja da se penju uz neki sneg ovako do pojasa prte. Verovatno je on na taj način neku fizičku spremu gajio. I ja spuštam se od ozgo i vidim ga i kažem, reko, slušaj, pa ti nisi normalno. Reko, sad će padne mrak, ti ovde padne neka magla, niko te ne može pronaći u ovom snegu. On je rekao, o, doktore, si to ti, rekao, jesam. I to je bio onako neki razgovor moj i Arkanov. Uglavnom je se svodilo zdravo, kako si, on meni zdravo, doktore, kako si i tako dalje. Eto, to je... A upoznao si najmoćnije i najinteresantnije Srbe. Svi vole da se druže s doktorom. Uvijek nekom nešto fali. Treba telefon, intervencija za rodbinu, za prijatelje, za komšije. Svi traže tvoj telefon. I to je tako decenije. Naravno, ja sam uvijek svima na usluzi. Apsolutno. Je li isključuješ ti neka telefon? Pa moj telefon je uvijek isključen. I sa mnom se komunicira na taj način što mi pošalju poruku. Dakle, kad mi pošalju poruku, onda se ja javim na tome kome je poslao poruku i kaže mu šta treba, zbog čega me zvao i tako dalje. Ja moram da kažem da nisam samo na usluzi uglednim ljudima i političarima. Ja sam na usluzi svim i onima koji nemaju nikakvu vezu nigde. Šta su ljudi sve od tebe traže?
Pa uglavnom medicinske usluge nisu tražili, ne znam nija šta, samo medicinske usluge. Jesu tražili političke intervencije? Ne. Ti znaš sve ljude? Nikada niko. Uglavnom se to sve svodilo samo na medicinske usluge. Ja moram da kažem da na neki način ta moja popularnost počela od momenta kad sam upoznao Žarka Zečevića. Moj otac i njegov otac su se poznavali i sticajem okolnosti se porađala Zekina žena. Ja sam u to vreme bio na lekarnoj specijalizaciji, ali sam bio onako agilan i onda je njegova veza je bio profesor Mladenović. Međutim, profesor Mladenović je negde otputovao i on nije mogao da ga nađe. Njegov otac Slavko, koji je u to vreme bio je i ministar. Bivši ministar. I on nije mogao da ga nađe i sad Zeka ostane na cedilu, nema nikakvu vezu, nikog drugog ne poznaje, sem Mladenovića. I njegov jedan prijatelj i moj tadašnji zajednički prijatelj, neki Vido Ebrajović, koji je inače svirao u onom čuvenom orkestru Zlatni dečaci, kaže, ja imam jednog doktora, on je tu neki na specijalizaciji, da li na specijalizaciji ili nije, još ne znam i tako da. I Zeka, kad više nije mogao da nađe, daj toga doktora i tako da. Daj kakvog bilo. Daj kakvog bilo, samo daj nekoga. I ja tu porodim tu Zekinu ženu, on dobije sina Slavka, dajem mu ime Slavko. I posle toga Zeka sad mene protežira svim sportistima Partizana. Tako da sam ja na neki način postao simbol sportista Partizana, svi sportisti Partizana i futbaleri i košarkaši, svi su dolazili kod mene. Iako ja nisam navijač nijednog kluba. Jesi porađao i decu futbalera Zvezde. Tako je. Ja sam navijao čak nekada za Crvenu zvezdu, a onda se desila jedna po meni tragedija. Ja sam sa zvezdinom zastavom išao na stadion, a onda je Zvezda izgubila od Panathinaikosa 71. godine i ja sam prestao da idem i prestao da se interesujem za sport uopšte. Pa kako da ne izgubi kad je bila otrovana ili Tito prodao pobedu? Pa nisam siguran. Ja sam posle postao... Da li je Miljan prodao pobedu? Ja sam postao sprijateljio se i sa Draganom Džajićem i kad je on čuo to da sam ja navijao i neke priče iz tog perioda vremena, ja smatram da je tada Zvezda imala bolji klub nego što je ovaj što je osvojio prvenstvo u Bariju. I Džajić mi je rekao da je to tačno, da su oni 13 godina igrali zajedno i tako dalje. Ali sam ja, tada se u meni nešto prelomilo i apsolutno više me sport ne interesuje. Sada sam jako onako ushićen zbog ovog malog Novaka Đokovića, međutim, mene tenis kao sport ne interese, smatram da je to, meni je to malo dosadno i ne vidim ničeg interesantnog u tome, ali jako cenim Novaka Đokovića i smatram da za narednih 500 godina se neće tako nešto u Srbiji desiti. Najbolji Srbin posle cara Duša. Jeste. I onda pokazujemo tu neku svoju srpsku slabost i prema tom dečku koji je učinio to što niko u Srbiji nije učinio. Čim počne slabo da igra, odmah, evo vidi kakav je, gubi. Tako da počinjemo da, malte ne da mu zameramo, pa ne može neko da bude najbolji godinama. Ta zvezda u tenisu zablista nekoliko meseci ili godinu dana ili dve godine i gotovo. Ako on uspe da se zadrži nešto malo duže, onda je on remek delo srpske prirode. Ali doktore, da li je ovo što si na udaru medija možda žrtva tvoja, jer si previše bio popularan? Previše su te obožavali? Naravno, ja mislim da je to žrtva popularnosti i znanja. Dakle, ne može... Šta je gore u Srbiji? Da li biti popularan ili nešto znati? Šta je veća tragedija? I jedno i drugo je tragedija. Tako da... Ne znam šta da kažem, to je onako, to nije moj problem. Moj problem je što se ja zadesio takav kakav sam u celom tom kovitlacu. Takav kakav si, dobro je da si tu gde jesi i toliko ostao. Da, tačno, tačno tako.